Dobar dan, pratite Dnevnik RTV-a. Ja sam Laura Vujković. Na početku vesti dana. Nije bilo trovanja dece u Šajkašu, saopšteno iz Instituta za sudsku medicinu u Novom Sadu. Teški pregovori sa Esmarkom. Rok za dogovor pomeren za sutra. Postoje tri opcije za rešenje kredita u Švajcarcima. Dogovor na pomolu, kažu u udruženju Efektiva. Za zaposlene, đake i studente, poslednji radni dan uči četvorodnevnog odmora. Mnogi krenuli na put. Dušan Lajović pobedio Fernanda Verdaska i plasirao se u četvrtfinale turnira u Sao Paulo. Nakon hladnog jutra, tokom dana prijatno toplo za ovo doba godine, uz temperaturu i do 11 stepeni. Rade naši teniseri u odličnoj su formi. Novaka smo videli sa novim peharom, a Dušan Lajović takođe ređe pobede. Lajović se plasira u četvrtfinale turnira u Sao Paulo, pošto je u tri seta bio bolji od Španca Fernanda Verdaska. 6-7, 6-3, 6-4. Nakon izgubljenog prvog seta, Laura, pratimo danas, odnosno večeras, i svetsko prvenstvo u skijanju na programu Vele Slaloma. Za vikend i mnogo uzbudljivih mečeva košarkaške ABA lige. Hvala ti, Rade. Neradni ponedeljak i utorak većini zaposlenih, đacima i studentima omogućili su produženi vikend. Naša novinarka Sanja Kljajić je na Novosadskoj autobuskoj i železničkoj stanici. Sanja, ima li predprazničnih gužvi i jesu li se prevoznici pripremili? Tako je, Laura, sudeći prema gužvama koje smo zatekli na šalterima autobuske stanice, tokom ovih praznika najviše će putovati mladi. Sa biletarnica i autobuske i železničke stanice poručuju da petkom uvek ima više putnika, ali da su danas gužve veće nego inače, i kažu da su najtraženije karte prema Beogradu, Subotici i Somboru. Ono što smo mogli još da saznamo jeste da su zadržavanja na naplatnim rampama desetak minuta, dakle nema veliki gužvi, takođe ni na graničnim prelazima gde su zadržavanja do 30 minuta. Ukoliko putujete svojim prelaznim sredstvom, iz Automoto Saveza Srbije poručuju da budete posebno oprezni za volanom, s obzirom da se na to da se neke veće gužve tek očekuju. Ukoliko putujete bilo gde tokom narednih praznika, mi vam svakako želimo srećan put. Studio. Hvala ti, Sanja. Gde će se sve putovati, čućemo u narednim emisijama. Mi svima želimo srećan put, a i njih i oni koji ostaju kod kuće za dane odmora. Poslužit će i vreme. Dani pred nama kada je o vremenu reč biće jednolični, što je dobra vest kada meteorolozi najavljuju lepo vreme. Nakon još jednog hladnog jutra sa mrazem, maglom i temperaturom i do minus 8 stepeni, sutra će tokom dana biti pretežno sunčano uz temperaturu do 11 stepeni. Magla će se duže zadržati na zapadu zemlje i u tim krajevima biće malo hladnije. Duvaće slaba košava, umerena u južnom Banatu, a i dan u Vojvodini biće pretežno sunčan, a temperatura će dostići 10 i podeljak. Slično vreme i drugog dana vikenda, od ponedeljka pad temperature uz jačanje košave u Pomoravlju i Podunavlju. Sredinom iduće sedmice vetar će biti slabiji, a postepeno toplije biće od četvrtka. Dnevnik RTV je završen. Informacije koje ste propustili potražite na našem sajtu. Hvala vam na ukazanom poverenju. Doviđenje.